Crvenkapa. Bila jedna lepa, draga devojčica koju bi svako zavoleo čim bi je ugledao. Njena baka je mnogo volela, pa je nastojala da joj sve želje ispuni. Jednom joj je poklonila crvenu kapicu od brašuna, koja je devojčici tako lepo stajala da ju je stalno nosila. Po toj kapici su je prozvali Crvenkapa. Jednog dana majka joj reče: Hajde, Crvenkapa, spremila sam kolača i bocu vina, pa odnesi baki da se malo osveži. Bolesna je i slaba. Pođi što pre, dok sunce nije pripeklo. Idi polako i ne skreći s puta, jer možeš pasti i razbiti bocu, pa baka neće imati šta da popije. Kad dođeš kod nje, ne zaboravi da joj poželiš dobro jutro. Nemoj zavirivati naokolo po ćoškovima. Ne brini, mama, sve će biti kako treba. Sela. Kada Crvenkapa uđe u šumu, srete vuka. Nije znala da je vuk zla životinja, pa ga se nije ni bojala. Vuk je pozdravi. Dobar dan, Crvenkapa. Dobar dan, vuče. Gde ideš tako rano, Crvenkapa? Idem kod bake. Kod bake. A šta to nosiš pod keceicom? Evo, imam ovde kolače i vino. Juče smo spremali, pa nosim baki da se malo okrepi. A gde stanuje tvoja baka, Crvenkapa? U šumi, ispod 3 velika hrasta, oko 1/4 sata hoda odavde. Tamo joj je kućica iza leskove živice, ma verovatno već znaš. Vuk, međutim, ode pravo bakinoj kućici. Čim stiže, pokuca na vrata. Ko je? Upita baka. Crvenkapa, donela sam ti kolača i vina. Otvori, bako. Samo pritisni kvaku. Ne mogu da ustanem, preslaba sam. Vuk pritisnu kvaku, vrata se otvoriše i on krenu pravo prema krevetu gde je ležala baka. Začas je pojede, zatim obuče njene haljine, stavi njenu kapu na glavu, legne u krevet i navuče zavese. Bako, zašto su ti tolike uši? Da te bolje čujem. Ali bako, zašto su ti tolike oči? Da te bolje vidim. Bakice, zašto su ti tolike ruke? Da te lakše dohvatim. Ali bako, šta će ti ta strašna velika usta? Pored kuće je prolazio lovac i kad ču hrkanje pomisli: Kako glasno hrče ova stara. Trebalo bi da vidim šta je s njom. Uđe u sobu, zato ne puca, već uze makaze pa poče vuku parati trbuh. Nekoliko puta zareza i opazi kako se zasja crvena kapica. Zareza još nekoliko puta i devojčica iskoči iz vukove utrobe. Kako sam se uplašila! Kako beše unutra tamno i strašno! Baka je uživala jedući kolače i pijući vino koje joj je donela Crvenkapa i opet se oporavila, a Crvenkapa je ovako razmišljala. Ne smiješ nikad više skrenuti sa puta i ići u šumu kada ti majka to zabrani.